Tokom vikenda imali ste, da kažemo, moderatore, onako, imali ste jedan seminar koji je održan ovde u školi, u gimnaziji u Pirotu, pohađali su ga profesori, to je neko stručno usavršavanje, tiče se timskog rada zarad uspešne škole, je li tako? Evo, recite nam na temu seminara, ko je sve prisustvovao, ko je naravno vodio seminar, u čijoj organizaciji, utisci naravno, kako je nakon toga? Tokom vikenda je održan seminar pod nazivom Timski rad jednako uspešna škola. Taj seminar je akreditovan od strane Ministarstva prosvete Republike Srbije. Formirana je grupa od 30 profesora i naravno sa ciljem onog obaveznog stručnog usavršavanja. U subotu smo radili čitav dan do 18 sati, u nedelju smo radili od 8 do 15. Mislim da smo svi jako zadovoljni. Podsjetili smo se nekih stvari koje smo znali, mlađi kolege su naučile nešto novo, upoznali se malo više sa nekom zakonskom regulativom koju profesori možda i ne znaju i jednostavno po prirodi posla nisu ni obavezni da znaju, ali što svakako može doprineti poboljšanju kvaliteta i standarda njihovog obrazovanja. Radili smo inicijalni test i tu vidjeli neke slabosti, da tako kažem, naveli smo slabosti koje svi mi osjećamo u kolektivu, neku našu najslabiju stranu i na osnovu toga napravili akcioni plan, tako da ćemo se sad pridržavati tog akcionog plana, odnosno postupati po njemu. Dakle, bit će nekih inovacija u nastavi, sve zarad boljeg rada i naravno uspešne škole, tako? Naravno, da. Recite mi, u planu je i nastavak uređenja dvorišta gimnazije. Nešto je urađeno, nešto treba da se nastavi, recimo, ajmo da kažemo, ko finansira, koliko je sredstva izdvojeno za ove namene, dokle se stiglo sa radovima i kada se očekuje nastavak, naravno i šta prestoji u tom nastavku radova. Da, za ovu kalendarsku godinu smo predvidjeli uređenje dela školskog dvorišta i za glavne zgrade. U januaru i februaru je završen jedan deo posla, odnosno pola. Na pola te površine je postavljen behaton i sada ćemo, nadam se, tokom oktobra završiti sve to što smo planirali za ovu kalendarsku godinu i popločati i drugi deo školskog dvorišta. Vrednost ove druge faze je 1.200.000 dinara sa PDV-om. Sredstva su obezbeđena od strane lokalne samouprave i za prvu fazu i za ovu sada drugu. Da li će na neki način rad u školi biti bolji kada bude dvorište uređenije? Pretpostavljam da imate neke namene u okviru nekih aktivnosti školskih da koristite dvorište i naravno za bolji izgled škole, tako? Na prvom mjestu će biti bezbednije za učenike s obzirom na to da su povađena velika stabla, pa su tu bile i velike neke rupe, pa je na neki način bila ugrožena bezbednost učenika, na prvom mjestu bezbednost, s druge strane bit će nam mnogo lepši ambijent, a sljedeće nešto što nas očekuje je možda uređenje fasade, za koju su potrebna ogromna sredstva, radi se o sumi od oko 30 miliona dinara, znate da je zgrada pod zaštitom države, da je proglašena spomenikom kulture, fasada je u jako lošem stanju, sa unutrašnje strane prema školskom dvorištu je mnogo, mnogo više oronula nego što je to slučaj sa ovom stranom koja je krenuta prema ulici. Radimo projekte, obraćamo se na više adresa i nadamo se da ćemo krenuti nekad, možda sljedeće godine sa tim radovima, makar sa jednom fazom, jer radi se o ogromnoj sumi novca i ne verujem da ćemo mi to tek tako obezbediti.